Nevermind. Dobrodošli u 13. izdanje emisije Nevermind ili kako naš današnji gost kaže 12B. A čućemo možda posle i zbog čega. A mi smo izuzetno srećni što je u posljednjem izdanju našeg podcasta gost, pokretač našeg mođoa i naš guru, rock'n'roll novinar, klinički psiholog u penziji, pa u neku ruku i pisac i protagonista čak dva filma, pričat ćemo o tome kasnije, Žikica Simić. Žikice, dobrodošli u Nevermind. Hvala. Dobrodošli, Žikice. Hvala što ste me pozvali. Da, zanimljiva ta priča za 12B. Sad smo malo ćaskali pre početka snimanja. Ispričajte o čemu je reč. Pa jest, to je, ja se sećam kad je ovaj magazin Mojo, koji je onako sad jedan jako cenjeni magazin koji se bavi rock muzikom, je kad je došao na red broj 13, onda oni nisu napisali broj 13 iz sujeverija, pretpostavljam, nego su napisali 12B. Tako da smo mi tako sad, je ovo emisiju moramo 12B. Ja moram sad da ispričam jednu tužnu priču u vezi sa Mojom. Ima ona radnja jedna u Beogradu u kojoj se kupuju ti časopisi Mojo, Uncut i tako dalje. I ja sam tamo godinama kupovao časopis i onda je pre par meseci je bilo nešto, i to je bilo možda, ne, boga mi više nego par meseci, pre korone, nisu više dali da se prelistava. I onda kao ja uvek uzmem, pogledam Uncut, pogledam Mojo, vidim koji mi se više dopada tog meseca i taj uzmem, zato što ga malo prelistam, ali svakog meseca. I sad mi nisu dali, ja sam prestao da kupujem. Meni je drago što nisu dali, ali bih verovatno ja jedan od ta dva magazina dobila za rođendan. Zato ove godine za rođendan nisam dobila ništa. Kao što sam dobila jedne godine. Evo ti je odgovor na pitanje. Pa ja sam svojevremeno putovao s jednim glavnim i odgovornim urednikom jednog našeg uglednog nedeljnika. I oni ga stavljaju sad u plastične kese zato što su otkrili da ovi prodavci u trafikama daju komšijama da čitaju. Da pipkaju. Da nose kuće, da pročitaju pa vrate posle toga i onda se to prodaje dalje. Tako da, zanimljivo. Ali taj časopis je, govorimo o Mojo, ono je vrlo zanimljiv jer mislim da neguje onu vrstu pisanja o muzici čiji ste vi meni jedan od glavnih, ako ne glavni predstavnik, ja bih rekao na ovom našem jeziku. Jesam ja sad nešto pogrešio tu? Ne, ja sam ja sam slučajno krenuo da pišem o rock muzici. Inače, sam bio nekako vezan za tu rock štampu od najranijeg detinjstva, jer sam nekako, sticam okolnosti, bio pretplaćen na te časopise još kao gimnazijalac. I onda sam ja to zavolao da čitam, a nekako, zapravo ovaj glavni odgovorni urednik Uncut-a, dugogodišnji, decenijski, taj Alan Jones, on je zapravo bio čovjek koji je meni bio na neki način uzor. Ja sam to što je on pisao, ja sam to pokušavao da ovde prenesem i tako eto da ta dva magazina, Uncut i Mojo, nekako gaje taj neki stil koji je meni jako blizak i koji ja potpuno razumem i koji mi, mislim, oni pokušavaju što oni rade, oni zapravo po mom nekom shvatanju pokušavaju da povežu tu muziku sa nekom mitologijom koja okružuje tu muziku i meni je to nekako prava stvar. I ja isto pokušavam to tako nekako da povežem muziku i neku mitologiju koja ide uz to. I svojevremeno Van Morrison pričao da je to veliki posao koji rock novinari obavljaju, upravo taj posao da povežu to muziku sa tim nekim mitološkim okruženjem koje ide uz rock muziku. I eto, mislim da je to jako važno, jer kad imate taj neki, kako bih rekao, mitološki, tu neki background koji okružuje te pesme, onda ih nekako doživljavate na drugačiji, mnogo, rekao bih, kompleksniji način. Ja se slažem, Žikice, to je jedan od razloga zbog čega ste naš guru. Da. Žikice, ovo 2020. godina nije bila nežna ni prema kome. Kako ste vi doživeli celu ovu situaciju? Znam da vam je teško palo zatvaranje građana Srbije 65 plus. Da li ste preboleli to? Da li i sada imate posledice od ta dva meseca potpune izolovanosti, bukvalno zatvora? Pa da, to mi je bilo stvarno onako čudno i meni je to onako, ja mislim, ostavilo jedan, bila važna stvar u mom životu, jer ja sam nekako živeo život koji nije bio u skladu sa mojim godinama, sa mojom krštenicom. Družio sam se sa ljudima mnogo mlađim od sebe, 15-20 godina mlađim od sebe, s njima ispredao neke priče i živeo u nekom svetu koji nam je bio blizak.
I onda se odjednom desilo to, taj virus, i odjednom se rekli ljudi preko 65 godina, dva meseca ne mogu da izlaze iz kuće. I onda sam ja zapravo shvatio da sam ja star čovjek, da zapravo ovo društvo me doživljava kao na neku vrstu balasta, tereta sa kojim ne zna šta će, i u ovim okolnostima kada taj virus hara, onda je najbolje da nas na neki način izoluje, ali bi najbolje bilo zapravo da nas na neki način poništi. Mada sam ja i ranije to primetio, ali nisam obraćao pažnju na to. Naime, kad čovjek dođe u neke godine u kojima se ja sad nalazim, on nekako postane nevidljiv. Postane nevidljiv za ljude koji imaju manje od 45 godina. Kao jednostavno kao da te nema, kao da ne postojiš. Pa dobro, ni u gradskom prevozu, ni u gradskom prevozu, ni na ovako svakodnevnom životu. Svakodnevnom životu. Jednostavno, ono, nemaju odnos, uopšte ne postojiš. Ali ja sam se lako nosio sa tim, nije mi to bilo teško da ja to savladam. Međutim, ovako jedna drastična odluka, odnosno jedna drastična mera koju je naša država uvela da nam zabrani da izlazimo na ulicu, je stvarno me stavila pred jedan onako veliki problem, i nisam ja to lako podneo. Nisam ja zapadao u depresiju, ja sam više bio gnevan i više sam bio ljut nego što sam bio nešto pogođen tom činjenicom da eto me otpisuju i zatvaraju me u kuću, ali umeđu vremenu sam se navikao i nekako sam iznašao neki, što bi se rekao, modus vivendi da živim i pod tom sa tom presudom. Kakvu muziku sluša Žikica Simić kad je ljut? Pa slušam onu muziku koju sam od uvek slušao. Ja sam jako vezan. Ništa se ne menja. Ja sam tu jako vezan. Ja duboko verujem da je rock and roll jedan tradicionalistički medij. Mislim, to, mnogi smatraju da je to zapravo jedna modernistička stvar koja je ono u skladu sa vremenom i da se menja, prilagođava. Ima i taj način i taj pristup, ima dokaze za tu tezu. Međutim, ja imam jednu drugu tezu, a ona dva časopisa koje smo spominjali na početku ovog razgovora me podržavaju u tome da je rock and roll zapravo jedna tradicionalistička stvar na isti način na koji je to blues i na koji je to country. Znači, to je muzika koja je povezana s nekim s nekom tradicijom i s nekim stvarima koje su se nekada desile i koje su onako već postale, kako bi se reklo, sastavni deo nekog unutrašnjeg intrapsihičkog sveta svakog pojedinca, odnosno svakog ljubitelja te muzike. Ja verujem da je to tako i verujem da i uvek kad ovo, kao pravimo ove liste najboljih albuma u nekim godinama, kao što smo to Magdalena i ja radili u prošlih godina, ja uvek nekako tražim te neke tu neku muziku koja povezuje stvari sa onim što je nekad bilo, i to mi predstavlja veliko zadovoljstvo, i to je neka muzika koju ja volim i preferiram da slušam, a naravno uvijek sam ostao vezan za tu muziku 60-ih i 70-ih godina prošlog veka. Za muziku vaše mladosti. Tako je. Da. Tako je. Ne kažem ja da je to muzika, ne znam šta, mnogo bolje od ne znam koje druge muzike, ali to je jednostavno moja muzika. Da, i dobra stvar je što i danas postoje bendovi koji su na tragu te muzike, tako da ne morate puno da se gubite. Da, ima ih dosta. Da. Žikice, vi ste vrlo aktivni na društvenoj mreži Facebook i imate mnogo, mnogo prijatelja. Mislim da ste popunili onu kvotu, da imate 5000, da više od toga ne može. A, pa treba da promenite ime sad, Žikica Simić popunjeno. Da, ili official, ili šta već ljudi, ili pravi Žikica Simić. Da. I na taj način takođe dopirete do dosta ljudi gde propagirate vaše vrednosti, tako kojima ste dosledni od samog početaka. Ono što je zanimljivo, da se često na vašem profilu opraštate od nekih umetnika, uglavnom su to muzičari, glumci, režiseri, svi od kojih treba. Ali sam primetila u posljednje vreme da vas neki ljudi čak opominju ako nekog zaboravite. Da. Kako vi doživljavate to? To je sad postalo jako čudno. Oni kao ja nešto ne okačim, onda mi dobijem te poruke. Pa, zašto niste ga stavili to? Jer vada kao da ljudi od vas očekuju da sad svakog ispratite na neki način. Oni sad gleda da misle da jer ako vi ne kažete da je taj neko umro, možda i nije umro. Ne, nego oni bi volili. Pretpostavljam da su svesni ljudi da se to dosta gleda i čita, pa bi volili da se to nešto što oni vole stavi tu i da se malo to obznani. Pa ja, eto, taj svet kome sam ja pripadam se polako, kako bi se reklo, akteri
ti protagonisti tog života i tog sveta i tog vremena polako nestaju sa te životne scene, ali ostaje njihovo delo. I ja onda, šta znam, kad se desi neka takva stvar, ja to objavim. Mislim da je važno da se to eto zabeleži, da se kaže nešto o tim nekim ljudima koji su nas toliko zadužili, čijim smo delom kao nekako odrasti, koje smo voleli, koji su bili tu uz nas u tokom čitavog života u raznoraznim situacijama. Uvek sam voleo džinglove vaših emisija i Tajanstvenog voza i Dole na uglu, ali mi uvek odzvanja u ušima ono Skitnice, Odmetnici, Desperadosi. Skitnice, Odmetnici, Desperadosi. Sad sam ja to napravio Heroji, Odmetnici i Fatalne žene. To sam htio da kažem, da. I jedna, dođem neki dan u Radio Beograd i jedna koleginica mi kaže nikad bolji džingl nije bio na Radio Pa to kad pa jeste kao neka mantra zvuči. Da. Jeste, da. Ali hoću reći, ti ljudi, te Skitnice i Odmetnici pa i Fatalne žene isto pripadaju možda i istorijski određenom vremenu. Da li mi živimo u vremenu u kojem ti ljudi više su, gde su oni danas? Pa više nema simpatije za te ljudi. Imali pesama o njima? Nema simpatije za te ljudi. Da. Kao što su Rolling Stonesi pevali ono simpatija za đavola. Da, sad više nema simpatije ni za Odmetnike, ni za Skitnice. Vreme se promenilo. Sad su neki drugi ljudi privukli, su u centru pažnje i nekako nema više te vrste romantike, te vrste romantizma kod publike da sa nekom blagonaklonošću gleda na te Odmetnike, Skitnice, na Fatalne žene, na Posrnule žene ili šta ja znam. Sad je to jednostavno... Nije u modi. Nije u modi to više. Otpisano je to, sad se gleda drugo nešto, mislim, drugačiji su uzusi u ovom trenutku koje ja baš najbolje ne razumem i drugačiji se ljudi vaspitavaju i drugačije pogled imaju na stvari. Ali ja sam odrastao u bioskopskoj sali, pre svega. Ja sam odrastao u bioskopskoj sali. Znači, manje više ono što ja sam to naučio gledajući filmove. I gledajući filmove sam u tim nekim filmima nekad koji su se snimali, uvek je bilo dosta simpatije za ovu vrstu ljudi o kojima smo malo pričali. Ja sam usvojio te vrednosti i ostao sam nekako privržen tome. Nemam potrebe da se menjam i da se prilagođavam bilo čemu. Ja sam čovjek, starinski čovjek, što bi se rekao. Starinsko kovo i šta sad? Tako je, kako je. Eto, vas je sa tim filmom spojila i činjenica da su i neki ljudi videli u vama potencijal za filmsku priču i vi imate čak dva filma koja su... Omaž vama, u stvari, vašem liku i delu. Pa prvi je studentski film, da li zaista postoji čovek koji se zove Žikica Simić, i to je stvarno bilo pitanje koje je mnoge mučilo, jer svi su znali taj glas, a niko nije znao tu personu. I sad nedavno je takođe snimljen film Pobednici su dosadni, da. Koji je nagrađivan na nekim festivalima. Gde ste vi takođe, na nekim evropskim festivalima. Da, glavni protagonista. Pa kako izgleda ta vaša životna rola, vi kao junak kad nekog filma? Kad danas odete u bioskop, vidite sebe tamo. Pa, ti se filmovi ne prikazuju po bioskopu, mali. Taj prvi film koji je snimljen, da li zaista postoji čovjek koji se zove Žikica Simić, je snimio Ivan Andrijanić. On je u to vreme bio student režije na Beogradskom fakultetu dramskih umjetnosti. On sad je u Hollywoodu. I mislim da se više ne bavi režijom, nego se bavi kamerom ili tako nešto. I ima pristojnu hollywoodsku karijeru. Ne znam baš, ali živi tamo već nekoliko decenija i vrlo je zadovoljan tim svojim hollywoodskim životom. A njemu je to trebalo za neki ispit. Jel? I onda, a ova emisija Tajanstveni voz je bila jako popularna na FDU, na Fakultetu dramskih umetnosti. Među studentima FDU. Da. Oni su to, bilo je to iz nekih razloga jako popularno tamo, valjda zbog toga što sam ja to stalno pokušao da uspostavim tu neku vezu između rock muzike i filma i tako dalje. I onda je iz tih nekih tamošnjih fakultetskih priča, on je dobio inspiraciju da eto snimi taj film o meni kao voditelju emisije Tajanstveni voz, ali je hteo samo to, jer ja sam u to vreme već bio počeo da radim ovu drugu emisiju na radiju B92, koja se zove Dole na uglu, ali on je rekao ne, to mene ne zanima, mene samo zanima. Te novotarije me... Da, samo Tajanstveni voz. Da. I
I onda smo mi to snimili i on je lepo prošao na tom ispitu i taj film postoji još uvek i ovaj, tu i tamo se spominje. Ovaj, da, ima ga i na YouTube-u, ima ga mislim na YouTube-u, da ko želi tako, može, ima nešto, da pogleda, da, može da pogleda. Malo ste delovali u Downu nešto u tom filmu? Kako, ako pa jes, to mi je rekao i još neki ljudi su mi rekli da sam tako delovao, ali ja ovaj, šta ja znam, valjda nisam se snašao pred kamerama, nisam znao šta da... Kako a da, možda je bio takav a, životni možda period. Bio, da, ne mogu više da se setim, ali moguće da sam delao. Da, a zato onda sam, u ovom drugom filmu ovom drugom pucate da, ovo. Samopouzdanje zdravlja. Od svega, da. E, da, to je Olja Miletić i Dušan Majkić su imali ideju da snime taj film i to je produkcija RTV, Radio Televizije Vojvodina i, boga mi, to je bilo onako, imali smo 5-6 dana snimanja i to smo putovali po Srbiji i obilazili neka mesta, bilo onako ozbiljan projekat i oni su posle radili one animacije koje su Korto bile, i, ja, Korto i Graham Parsons i Steve McQueen i tako da, dalje, svašta je to bilo. Da, imam gomila ovih naših. Bilo je jako, jako to lepo, su oni sve napravili i eto, taj film je postigao neki zavidan uspjeh na nekoliko festivala, je osvojio neke nagrade, a ako sam obavešten na nekom festivalu u Poljskoj koji je onako, kako bi se reklo, evropskog karaktera, je također osvojio neku, ako ne baš prvu nagradu. Svaka čast. Što je, da, nije uspjeh moj, nego uspjeh autora filma. Jel? Ali eto, ja, dobro, ka, nikad nećemo ka, saznati da, čiji je to uspjeh, ja sam, ali ovaj, ne ide jedno bez drugog. Ja sam za tu sliku, da. Da li pratite sad, recimo, kraje godine izlaze razne liste albuma po ovoj svetskoj štampi, sad ja sam pregledao neke ove, da kažem, značajnije. Da, da. I da li ste ih vi pogledali, kako vam se to čini, tamo sad nešto ima neka potpuno nova imena, neki tako, muzički pravci koji su... Ima potpuno nova imena, ja sam čuo za ta imena, ali i, možda sam i čuo neke ploče, ali nemam ja razumevanja za to. Ja vidim da je na svim tim listama i ova Phoebe Bridgers i Fiona Apple i svi ti da... Svi oni ovaj, tu su osvojili prva mesta, ali to... Ovaj, nekako... I vi pustite Phoebe i šta se desi? Ja sam čak imao jednu... Ne, pusti Žigica Phoebe. Ja sam puštao. Imao sam čak jednu emisiju... ovaj, imao sam jednu emisiju ove Neonske duge na Radio Beogradu 2, koja je bila onako dvodelne prirode. Pustio sam tu Phoebe Bridgers u jednom delu, u drugom... Mikseta se zapalila. U ovom drugom delu ovog Steve'a Gana. Steve Gunn je neki kantautor koga je... Pročitao sam neki intervju sa Lucindo Williams koja je rekla da je u ove godine 2020. najviše slušala Steve'a Gana i da je taj momak odličan. I to ne može bolja preporuka. Da, i ja sam to onda pustio i taj momak je stvarno, stvarno onako odličan. I odličan i kao kantautor i kao session muzičar i kao gitarista. Svira nek, i kao gitarista on snima neke neobične albume koje nisu ovako komunikativni. Ali je on odličan. Mislim, Phoebe Bridgers je ovaj... Nije na mene ostavila neki utisak, čak sam dobio i neke komentare od mojih da je ona precenjena, da to nije ovaj, prava stvar. Još jednom je pustite i prekidamo sa radom. Da, da, da. I, ali ne znam, ja vidim da ovi eminentni rock kritičari, eminentni časopisi, Guardian, BBC, ne znam, New York Times, svi to guraju. Guraju, čoveče, to je nešto što je očigledno nekakav trend. E, a sad sam ovog mog stanovišta da ja kažem da je rock and roll tradicionalistička muzika, onda mi je nekako bliže i nekako mi više odgovara da kažem da su u 2020. godini najbolji albumi oni koji su snimili Bob Dylan i Lucinda Williams. I onda je to ovaj, suprotno od ovog što možemo da vidimo. Da, ali ako pažljivo pogledamo te liste, mi vidimo da se i Lucinda Williams i Bob Dylan također dobro kotiraju na tim listu. Znači imate dva albuma, vi ste Žikice kao Brega koji je rekao da u Sarajevu ima samo najbolji gitarista i prvi do njega, da. Drugi kao i najbolja riba i prva do nje. Ima i treći album, ali on isto tako, isti je kao i ova prva dva. Dave Alvin, ne znam da, Dave Alvin je jedan fantastičan muzičar. Ovaj, kako je neko rekao, to je Raymond Chandler rock'n'rolla. U rock'n'rollu, da. On je stvarno, piše fantastične... Je li on sad nešto i u kući snimio album ili... Ne, on je sad izdao album od demo snima, odnosno od snimaka koji su mu stajali u kući kao, da, kao neki rest. E, on je napravio jednu grupu, početkom godine su izdali album The Third Mind, se zove ta grupa, i sviraju psihodelični rock onako kako su ga recimo 60. godina svirali Quicksilver Messenger Service i ti neki veliki bendovi iz San Francisco i to je meni isto potpuno fantastična ploča koja govori pre svega o,
o muzičkom umeću, o ukusu, o muzičkom umeću, o veri, o privrženosti jednom muzičkom žanru i stilu i tako dalje i tako dalje. I ti ljudi koji su učestvovali u tom snimanju tog albuma su nekako odali počast toj nekoj muzici koja je bila jako važna i u ono vreme kad je rock muzika zaista bila važna. Nadamo se da to vreme još uvek nije prošlo, a kad ste spomenuli demo snimak, ja sam tek pre neki dan saznala šta znači zapravo demo. Da li ti, Milane, si razmišljao nekad o tome? Pa demonski neki. Ne, demo je skraćeno od demonstration. Demonstration, pa da, da prikažeš nešto. Da, meni to nikad nešto ranije nije palo na pamet, baš sam se jako obradovala kad pa sam saznala da je to. Pa ti treba da odeš negdje da pokažeš šta si uradio. Da, ja sam uvijek mislila da demo snimak je neki snimak u kućnim uslovima ili nešto. Ne, to je u stvari, eto, skraćeno. Pa simpatija za demone. Da. Žikice, trenutno vodite vašu treću po redu autorsku emisiju, to je Neonska duga koja se emituje na Radio Beogradu 2. Oni su nekako imali sluha za to što vi radite kada ste ostali bez tajanstvenog voza. Kako vi gledate sad na Neonsku dugu? Ona je nekako prirodni produžetak svega što ste vi radili kroz Dole na uglu pa, i tajanstveni da voz. I pa, zašto Neonska duga? Zašto Neonska duga? Ima ona pesma iz repertoara grupe Box Tops, Neon Rainbow. A Neon Rainbow, kao Leonska duga je kao ono, kao duga je nešto što nekakav ideal ka kome se teži, idemo svi, ali ta duga je od neona, ona nije prava, ona je zapravo lažna. Fake. Da, lažna, fake. To je bila kao moja ideja, rock and roll je recimo ta neka duga koja treba da nam zameni na neki, ako može uopšte da zameni nešto što je iz stvarnog života. Pa ništa, ja kad gledam, kad sam gledao pre neki dan te moje emisije, ja sam imao zapravo pauzu od 20 dana, bez emisije. Da, samo, to 20, strašno. Samo 20 dana. Kako ste izdržali? Jer, dobro, prvo su ukinuli su prvo Dole na uglu, to su negde naleto, a negde pred kraj godine su ukinuli tajanstveni voz. Mm-hmm. I ovaj, čim su ukinuli tajanstveni voz, nije prošlo nedelju dana, javio mi se ovaj urednik Radovan Kanjevac i pozvao me da pravimo emisiju na Radio Beogradu 2. I to smo uradili i odmah posle nove godine ta emisija krenula. I tako da nije bilo nikakve pauze. Ali ja sam pokušao da nešto kao koncipiram nešto, mada ja manje više sve to radim haotično, onako impulsivno, ali kad sam tih dana sam nekako naišao na internetu da je Al Cooper imao jednu emisiju koja je išla samo preko interneta, radijsku emisiju, Al Cooper, jel, koja je kao se zvala, opisno se zvala, Nova muzika za stare ljubitelje rock muzike. I ovaj, to mi je na neki način bilo ovaj, neka ideja vodilja kako ja ovaj, da napravim tu emisiju, eto, to mogu da kažem da sam ideju ukrao od Ala Kupera, ali dobro je, ja mislim, krasti ideja od Ala Kupera, ako nekog već morate da krasite. Nije loš. Da, i zapravo ja to pokušavam, eto, da tu novu muziku, odnosno u ovoj novoj produkciji pronađem nešto staro što će povezati ovu, da, što će se povezati sa nekom istorijom rock muzike. Rock and roll je medij koji već ima 50 i više godina, znači nije on. I on ima svoju tradiciju, ima svoju istoriju, ima svoje pamćenje, sećanje i ja to eto tako pokušavam to da pronađem i da nekako kroz tu emisiju. I tu otprilike imamo dve vrste emisije. Jedna je kad pravim neke, prikazujem neke nove stvari i jedna kad pravim neki osvrt tematske, na neke, da, nešto što je bilo specijal. Vidim pa sad to ima neku publiku, ali jednom je bio, Đile Marković mi je bio gost u emisiji Neonska duga i Đile je rekao jednu jako pametnu stvar. On je uopšte jedan vrlo, kako bi se rekao, inteligentan čovjek koji ume da razmišlja i ume da priča lepe stvari o umetnosti. Pa mi o svom bendu priča. I onda mi je rekao, znaš šta, kaže, Supernaut. Da, so Supernaut. Pa to je, kaže, to nije to kao bend za sad za široke mase. To je, kaže, za mene, tebe i još za nas desetoricu. Pa tako je ova moja Neonska duga. To je za jedno malo društvo, eto, tih ljudi. Pa ne znam baš, Žikice. Pa ne znam, ja uopšte nemam uvid kolika je to sad slušanost. Evo, meni je upravo priča o tome kako je nastavila vaša emisija, kako god da se zvala, da živi, jedan od dokaza tome. Da, ljudi da bez toga na neki način ne mogu i ja to mogu da razumem jer
Recimo, kada je tajanstveni voz prestao da postoji za mene i za neke druge ljude koje znam, to je jedan od onih trenutaka kada shvatiš da se neke stvari ozbiljno menjaju u društvu. Pa to je, ja mislim, to je jedna ozbiljna tema za ozbiljno novinarstvo. Kako su... Ti na izgled mali događaj... Kako je zapravo Studio B i B92, kako su nestali sa medijske scene? To je jedna jako zanimljiva priča i čovjek koji bi se bavio tom temom bi zaista mogao da otkrije neke jako važne stvari o tim nekim mehanizmima, o stvarima, šta se dešava u našem društvu i zašto se ovako idemo ovako kako idemo. Žikice, čemu se radujete u 2021. Jel mislite da će biti nekog razloga za radost? I zašto ne? Pre neki dan me zvao jedan moj drug, to Gabura, Zoran Gaburović, ne znam, verovatno ga znate, kao, ajde, kaže, u junu u Zagrebu ima neko, najavlje neki veliki koncert. Rekao, važi, idemo. Eto, u junu 2020. Lipanjska gibanja. Da. Znači, radujete se Zagrebu? Radujem se Zagrebu, u Ljubljani. Evo sad, ove godine, na primjer, da nije bilo te pandemije, bila je Rhiannon Giddens, je bila najavila koncert u Ljubljani. Ja sam već bio to sve izorganizovao, kako to da idemo da vidimo i da slušamo Rhiannon Giddens, pre svega ide vidimo, pošto je ona onako odlično izgleda, ali eto, sve se to nekako izjalovilo. I ja bih vrlo rado na Rhiannon. Ja mislim da sam i gledao, kao ono, North Carolina, kako se zove, Chalk Drops, to sam gledao. Da, gledao si, sećam se i te priče. Ali i bilo je vrlo zanimljivo, ali nadam se zaista da će biti prilike da makar u komšiluku u nekom trenutku gledamo koncerte. Kako se vama čini, kako će izgledati koncerti u budućnosti? Pa ne znam, stvarno ne znam, to ja ne znam da odgovorim na to pitanje. Gledamo i ove neke pozorišne ljude koji isto pitaju kako će pozorište da izgleda u budućnosti. Vidim pa sad predstave u podne. Da vidim da ni oni ne znaju, ljudi, šta će. Možete li da zamislite koncert u podne? Da, u podne. Ja sam bio na koncertu u podne i to je jedan od... Na Woodstocku. Ne. To je jedan od najvećih, kako bih rekao, koncertnih doživljaja. Kako se zvao onaj naš band, Neočekivana sila koja se iznenada pojavljuje u doba bombardovanja. Aha. 99. godine, u doba bombardovanja, oni su u podne u Domu omladine imali koncert. I to je bilo nešto... Pod vazdušnom opasnošću. Da, to je bilo nešto potpuno fantastično. Taj doživljaj i tog koncerta, to je bilo neviđeno. I to je bila, kako bih rekao, on... pevač iz grupe Kanta Koji Nema, Oliver Nektarijević, znači nije pevao reči, on je ispuštao glas, a tamo je išao neki film i bilo je nas 15-ak u onoj sali koja pre one renovacije, znači pre nego što je renovirao Amerikane, pre nego što je postala Amerikana. Pogon nekadašnji, jel tako? I mi smo to gledali napolju, znači zavijala sirena, on je zavijao svojim glasom i to je bilo potpuno fantastično. Nadrealna scena, to je bilo znači 99. godine u podne. Ali to bombardovanje je trajalo 3 mjeseca, ovo traje već koliko... Ovo, boga mi, traje predugo za svačiji ukus, ja mislim. Da. Žikice, mnogo nam je drago što ste bili naš gost i što sa vama se nekako odjavljujemo iz ove... užasne 2020. godine i nadam se da će od sada sve da krene na bolje za sve nas i da se vidimo na nekim super koncertima u 2021. Da, ja se nadam, mada ne znam koliko imamo razloga za nadu, ali vidit ću. Nada umire poslednje. Da, nada umire. I onda ćemo pretresti sve koncerte, sve albume pa da vidimo. Da, vidit ćemo se za godinu dana. Da. Hvala vam na pozivu. Hvala vam što ste gledali još jednu epizodu podcasta Nevermind. Budite dobro u 2021. i nastavite da nas pratite.